Kaj jest. Da, oni su tamo osuđeni, jel tako? Jeste, oni su, njima je pre neki dan, dakle sad je juni, pre neki dan im je potvrđena ta kazna doživotnog zatvora i mislim ako je potvrđena, da oni će vrlo brzo biti prebačeni u Hrvatsku da služe i onda će izaći iz zatvora, jel? Oni ispunjavaju neke godišnje, oni imaju po Mustaći, ja mislim da ima 78 godina, ova ima 72 i tako dalje. Znači, oni su ispunjavaju uslove da se puste, ali će i bilo je interesantno to suđenje. Ja sam bio svedok na tom procesu. Odavde smo, prvo je bila prepiska između mene i Nemaca, dođite, imamo, pružit ćemo vam svu bezbednost, platit ćemo vam sve troškove. Mi znamo da ste vi bolesni, ali evo i vaš sin neka dođe, advokat i tako dalje. A ja pitam za smešta, imamo, kaže, veoma udoban hotel koji koriste pripadnici Bundeskriminalamta, znači kriminalističke policije, neki njihov hotel. Mislim se, ja, da, to je lep hotel, neki zatvor. I dok sam ja njih tako zavlačio za nos, na kraju su videli da se ja pravi budala i kaže, onda da svedočite iz ovoga Beograda video linkom. I onda, ne znam, link se bio kvario odavde, drž, ne da, i na kraju smo svedočili, tog dana smo svedočili ja i Branko Traživuk. Bio pomoćnik Josipa Perkovića u vreme ubistva Đurekovića. I poče to svedočenje i mi sad vidimo samo u sudnici sudije, ne vidiš nikoga. I ja sam bio jako radoznao da vidim šta se tu događa, a znao sam jer je Ante Nobilo, advokat, dolazio, pet puta je dolazio za vreme suđenja kod mene u Beograd i još kod nekih, ne znam kod kojih je bio, da mi potpišemo, da mi znamo da je UDBA savezno ubila, a da ovi dvoje nemaju pojma. Nobilo, nijednog momenta ni advokati nisu shvatili da na suđenju uopšte ih ne zanima Stepan Đureković. Iz zapisnika presuda je izbačena, ima 236 strana. Pet puta se spominje Stepan Đureković. Sve se spominje. Centralni komitet Komunističke partije Hrvatske, CK Jugoslavije, Savezna UDBA, Civilna UDBA, ovo ono, znači sve živo, još, sve uopšte baš ih briga bilo. I meni priča sada Nobilo, kako je to bilo kad sam ja svedočio autentično. Tamo sedi taj sudija Dauster i do njega sede dve sudinice i tamo još jedan sudija, a ovde sedi tužilac Weiss. Čuveni neki tužilac Weiss. A iza su jedno 150 ustaša matori izlapeni došli da uživaju, baš se sudi i tako dalje. I tamo sede ovi dvoje, ja pitam sudiju kako su njih dvoje, mogu da pitam, kaže da oni su dobro. I sad kaže, gospodine Spasiću, da ja vas odmah kažem da sve što vi izjavite može se upotrebiti protiv vas. Evo, moj sin je bio tu sedeo i sedeo Branko Traživuk, ostali, i mi smo imali ovde tužioca naše koje je sedeo kao ona usluga pravna. Ja lupim ovako rukom, stvarno, nemoj ti meni da pretiš, koja sam u mojej zemlji. I već tu smo bili. Pa ne, ja ne pretim, kaže, nego kažem, to je po nemačkom zakonu. Dobro. Neki posle koji su svedočili, odmah čim je to rekao, rekli su, neću da svedočim. I onda kaže, da li bi tebe da se predstavite? Da, rekao, ja sam Božidar Spasić, zovem se po mom stricu Božidaru Spasiću, koga je nemački fašistički vojni puk uhapsio u Čačku. Pazite ovo, nemački fašistički vojni puk, govoriš nemačkom sudu. Nemački fašistički vojni sud uhapsio u Čačku 1941. godine, jer je bio zamenik komandanta prve partizanske policije, a nemački fašistički sud u Čačku, preki sud, ga osudio na smrt i streljao u roku od 2 sata od hapšenja. I Nobilo kaže, Božo, tajac, nikad ti se obraća sudu i kaš paši. Sad ja, a ja gledam slike, jel tako, ne, oni isključili to. Sad onaj se konsultuje sa te dve sudinice njima, oni kaže, ustaše, ovako blenulo je u publici, svi smo, kaže, bili zatečeni time što si ti rekao. I onda posledno 5 minuta mene taj Dauster pita, jel bi vi hteli da svedočite? Kažem, da, naravno ću svedočim, ja želim da se zna istina u ovom slučaju. I posle to bilo rutinsko svedočenje, naravno, u presudi Perkoviću i Mustaću ja se spominjem kao svedok i koji kaže, on se svo vreme suđenja cereko. Tako su napisali. Zato što je to bio sud koga nije